Marko Živković iz Leskovca ima 32 godine, ovde pored mene je njegova sestra, a tu je i supruga. Sanjao sam noćas da te nemam, bijelo dugme, prva pesma. Sanjao sam noćas da te nemam, da ležim budan na postelji od snijega. I tiho, tiho, neka druga žena moje ime doziva kroz noć, ružan sam. Radio je sa Milijem i sa Snežanom, je li tako? Tako. Dobro. Vidio sam u snu ilja bijeli, crne konje i svatove bez pjesme. I tiho bez glasa odlaze nekud neki drag. Bilo je treme u prvom krugu, tako baš? Bilo, ja. Bilo, se uplašio bio. Imao je dva glasa, pa su uzeli Mili i Snežana, grand produkcija. Imate čerku, mislim, kao porodica, 6 godina, nije tu, je tako? Ovo je mangupska, jel, znate? Tako je, da. U njegovom stilu. Je to nje, a u njegovom stilu? Muž voli mangupsku, jel? Ne, mislim da... A muziku, jel? A, dobro, dobro, Zdravko Čolić. A njegovu energiju. Suva drva odozdo, a sirova odozdo. Ti si cura mamina, ne puštam te danima. Ajde, bre, pevaj tačno, bre! Dobrama radi sve, baca mi mačije. Ko to radi protiv nas, ko da svira kontrabas. Neka malo odmori, nisam ni ja najgori. Dobrama radi sve, baca mi mačije. Stalno me nervira, ipak suzira. Ona me ne voli, ta Boga ne voli sa mnom da pokvari sve. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Mama, ili da ili ne, to ne zanima me. Ne znam, mama, šta ću sa vama? On nastupa već, peva. Da. Odakle ta trema? Znaš šta je javni nastup, publika? Da, znaš šta je baš? Da, kaže da nije isto. Nije isto? Nije isto. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Mama, ili da ili ne, to ne zanima me. Ne znam, mama, šta ću sa vama? Druge numere, dobio si 4 glasa i ta 4 glasa te direktno odvode u Varoš. Predstavi nam se. Ja sam Marko Živković, dolazim iz Leskovca, imam 32 godine. I jesi preživeo ovaj nastup? Jesam, malo mi je lakše bilo, ali dobro, još uvijek imam treme, ali... Da, zato te i pitam.
Ja ne znam šta mu se desilo u drugoj pesmi. Ne, ostao je bez vazduha. A nije ostao bez vazduha, nego ta pesma njemu ne leži. Ne leži. Kako je ostao bez vazduha? On je rock pevač, brate, kako pop pevač. Zadnji je otpevao fantastično. A pre toga ostao bez vazduha. Prvu pesmu je odlično otpevao i bio je dobar. I stvarno, to ti leži. Ja sam prošli put i rekao da ličiš na ovoga Đuleta, malo kao Van Gogh, ima tu nešto malo, ali druga pesma Čola, ma ni u pismu se... Nema veze, nema veze. Nema veze. Ali prva pesma... To je greška mentora, odmah da se složi. Mili? Apsolutno je Popović u pravu. Ja mislim da trebaš da nastaviš da ideš u rock'n'roll varijanti bez popa, bez popa, jer i u rock'n'rollu ima tih poskočica koje su vrlo prijemčive. A i drugačija je moja boja. Tačno. Ti si stabilan u prvoj pesmi sa bojom kao zid i tu nema problema. Navijam za tebe, veruj mi, od Milijevih svih kandidata danas. I još jedna stvar je kod njega problem. Evo, Mara neka kaže. Ma neću, ja sam se iznervirao. Pa dobro, ja samo kažem. Ima taj, ima taj, to ne može. Pa iznervirao, ja sam mu dala prva glas. Jer mi je prva pesma bila dobra i jako važno, verovala sam mu. Tako je. Verovala sam mu, lepo si se ponašao i onda, mislim, ova druga polovina... Da ne ponavljam. Svaka pesma u kojoj se dugo, dugo bavi niskim tonovima, on ode. To je bilo i na probama i svuda. Ja nisam tela se mešam. Mili i on su odredili pesme. Ma Snežana, u prvoj pesmi u niskim tonovima je bio korektan. U prvoj pesmi. Ja, mu je prva pesma legla. Pa kako on možda peva Zdravka Čolića? Nisu dugo trajali ti niski tonovi. Refren je bio odličan, Saša. Ajde, Mili, kaži, šta je bilo odlično? Ajde. Ja mislim da je... Ajde, kaži sam. Ja mislim da je... E, baš me interesuje, ajde. Ako ćeš me prekidaš... Neću više. E, gledajte ovako. U pravu ste vi s jedne strane, ali ono što ja radim sa svojim kandidatima... Ono što radim sa svojim kandidatima, to je da vidimo koji dijapazon pesama oni mogu da pevaju. Jel tako? Mi smo rekli, ajdemo na nešto sigurno, ti si rekao, Mangupska je nešto što znam, otpevo je taj refren, dobro je bio, bez straha je otpevo savršeno. Mili, napravio si grešku, ne vadi se više. Jednostavno, ostao je bez vazduha, uplašio se i nije izveo tu pesmu kako treba. Ali on, samo da vam kažem, on je dečko koji se, apropo priče od prošlog kandidata, on nastupa non stop i radi i živi za muziku i ima četiri koncerta nedeljno. I si sad bez vazduha? I si došao do sebe, do vazduha? Možda mu pustim sada drugu pesmu, da vidim šta će... Nemoj, molim te! Ne, molim te! Ajde, pustite mu drugu pesmu, samo da vidim šta će da se desi. Pokaži sada... Ništa. Isto će biti. Ubiću se. Isti cura mamina, ne pušta te danima. To mama radi sve, baca mi mađije. Ko to radi protiv nas, ko da svira kontra vas. Neka malo odmori, nisam ni ja najgori. To mama radi sve, baca mi mađije. Stalno me nervira, ipak suzira. Ona me ne voli, ta Boga ne moli sa mnom da pokvari sve. Mama, i za vas i za nas obaveza je spas. Mama, šta ću sa mama? Mama, ili da... E, moram da priznam. Pogledajte, ljudi, evo, ja ću ponoviti. Mama, pa ne možete... Nije taj deo najgori. Prije priča, most je bio najgori. Upad je bio najgori. Najgori deo mi je kad treba da uđem pred refren. Pred refren, to je najgori deo. Upad je bio loš. Tako se peva, Popović. Marko, veruj mi, prvu pesmu si opeo kapa dole. Bio sam polosan, veruj mi. Ja sam mislio da ćeš ovo meketanje sada... Ma nema te evo da ti može. Greška, e, lepo si se opukao. Primili smo znači, idemo na rok. Čekaj, i dobro mu je ponašanje. Pa šta idete na rok, on ovo mora da peva u baražu.
primili smo znanje u da, braća, da, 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 on to mora pevu baraža što je najcrnije. E, znači, bridge i ulazak u refren moraš da središ do baraža. I u strofu. Samo udahni na nos. A gde se plaši u baražu drugu? Suva drva odozdo. Vraćamo se na strofu, na priču. Vraćamo se na obraćanje meni i nama. Suva drva odozdo. Suva drva odozdo. A sirova odozdo. Suva drva odozdo. A sirova odozdo. Ljubi mala gosti, sjedi pravo zi. Tako ti trebao. Tako. Narodnjaci su zakon. Narodnjaci su zakon. Mi nismo toliko nepristojni. Ti si Štilio Mano sa pedagogijom, šteta mog to se vidio prošle sezone, da. I još nešto, nemoj više iz Leskovca nego iz Leskovac. Iz Leskovaca. Okay. Tako, tako se kriče. Dobro, imaš 4 glasa. Dobar, dobar. I molim te, pazi u kako na drva. Da samo ne me, sve ostalo pazi. Pa ne može on to da makne, nemoj pa da mora. Da, daj ste mu tu pesmu i bez brata. Pusti ga čisto. Pela je najbolje što umeš, brate. Samo vazduh i pusti ga. Ajde, čao. Ma treba, prevrnuće se čovjek.